Ako želite rajski ukus za vaša čula, na pravom ste mestu. Napravit ćemo limončelo. Potrebno je 5 velikih organskih limuna, 400 ml lozove rakije ili votke, 600 ml vode i 400 g šećera. Za ovu vrstu likera od limuna, koji se tradicionalno pravi u Italiji, potreban je organski neprskani limun. Mi imamo svoj organski limun koji ćemo upotrebiti za spravljanje ovog ukusnog napitka. Limun dobro oprati i osušiti. Oštrim nožem oljuštiti površinski sloj kore. Znači, tanko oguliti koricu bez belog dela. Koru limuna stavite u čistu teglu i prelijte rakijom, odnosno votkom. Teglu dobro zatvoriti i ostaviti na tamno mesto 14 dana. Nakon 14 dana sadržaj tegle procedite. Šećer i vodu staviti u šerpu i kuvati 5 minuta. Potom sirup sklonite i ohladite. Hladni sirup dodajte limunovoj rakiji i dobro ga izmućkajte. Liker ostaviti još par dana da odstoji na hladno mesto. Nakon par dana liker poslužiti sa tankim režnjem od limuna. Dobili ste izuzetno osvežavajuće pitko alkoholno piće. Raj za vaša čula.